A moj gost je onaj čije vreme ne dolazi. Ono je došlo, jer nema domaće serije u kojoj nije on. Dobro, nije Milan Kalinić. A od skora postoji predstava koja se zove Femkanje, u kojoj glumi ženu, pa čak mu i ta uloga, moram reći, maestralno stoji. Postavit ću ga u kuhinju, samo da probam da li je on čovek za sve i imam jedno iznenađenje za Dušana Kaličanina. Dule, dobar dan, dobro mi došao. Kako volim kad ti dođeš. Šta sam mislila, sam rekla, njegovo vreme je došlo, nemoj sad da padneš kad je tvoj vreme. Sam se htio da odglumim kao da padnem pa da krene. Aha, da krene, jel da? Da. Ne, dosta je bilo ono slomi nogu i tako dalje, jel tako? Mnogo ti hvala sad, bez šale. Stvarno? Malo mi je, nije to trema, nego je odgovornost kad čuješ takve stvari da... Jurio si, snimaš seriju, snimaš show programe, snimaš sve, snimaš i glumiš u predstavi. I na kraju odem u pozorište. Ali prizna ljudima, ja te bar je, svake nedelje pitam da li možeš da dođeš. A ja ti znaš koliko ja volim da dođem. Koliko si ti ljubazan. Ne, ne, ti si pre svega kulturan i ljubazan, a ja sam igrala na tu kartu. Pa, prvo, trudim se da se ne izgubim u toj brzini koju svi imamo. Dosta se vreme ubrzalo, zapravo mi smo krivi, mi smo ubrzali sami svoje živote, tako smo ubrzali profesije i sami podižemo svoje limite, sami nekako testiramo dokle možemo i tako se prirodno onda kada ljudi vide da može, onda ajmo više, onda mi prihvatamo, svi žurimo i tu se onda izgubi taj odnos. I onda mi je žao kako da kažeš prijateljima, kako da jednu ovakvu emisiju u kojoj čuješ da se sprema hrskava piletina, neke naranđe, neke palačinke, pa to je već dovoljno da dođeš da nešto probaš. Ali i treba da nekad nas ljudi vide, da kažem, u normalnom stavu. E, pa tu si, čekaj, tu si potpuno u pravu u stvari, zato što sad imaš i takvu ulogu gde si sa perikom i sa naglaskom, a imaš i predstavu Femkanje gde si ulozi žene potpuno. Potpuno je, da. To je tek ekstra, ali sve ti stoji. Pa ja se trudim da nekako igram živote koji su mi povereni, što se kaže pošteno, onako koliko ja mogu svojim bićem, svojim, da kažem, godinama, iskustvom, da uradim sve što mogu, da taj život donosim što iskrenije i da to dođe do publike. I ja stalno govorim, kao sad sam ja nešto mudrujem, ali mislim da često se projavljuje ta... situacija, sigurno to primetiš i među gostima, da ljudi ulaze u neko sopstveno takmičenje da pokažu, jao, vidite kako ja mogu, kako sam ja dobar glumac. To uopšte nije poenta. Nije poenta da li sam ja najbolji glumac, da li sam dobar. Bitno je da nisam loš, to jest bitno je da ja taj posao koji radim prenosim do nekog i da će to nekog da inspiriš i na nešto pokrene. I mislim da treba da to stalno ponavljamo i da prvo skinemo to breme da mi moramo da budemo najbolji. Ne, dovoljno je da budemo svoji, da budemo iskreni i da se trudimo da negujemo što je više moguće razum i dobro. Maj, da uživamo. Ako tebe se vidi da ti uživaš u onome što radiš i čega se prihvatiš, pretpostavljam da se ne prihvateš svega, pa zato si i sam a priori odabrao nešto što znaš da ćeš izneti. Rekao si mi 100 puta putem telefona, ali ja sam devica i ja pa se razmišljam, pa onda je njemu u ovom poslu glume, gde je on... ono, ne znam, baš sad u jeku svega popularnosti, to je verovatno nije baš uvek kako bi ti voleo. Nisam sad neki stručnjak za horoskop, ali uvek mi kažu kao šta si u horoskopu, ja kažem devica, u podznaku devica, gde ti je mesec u devici, oni kažu čoveče. I umem, ja sam dosta naporan, strog prema sebi, pa sam onda nekako strog i prema stvarima jer mi je stalo da... I privatno si strog. I privatno. Želim da nekako to bude dobro, da ako nešto radim, trudim se da ga radim najbolje što mogu i da u tome napredujem i onda tako to očekujem nekako i od društva i od kolega i u svemu i onda zato i sebi dozvoljavam da neke stvari prokomentarišem jer potpuno je suludo ako tu granicu sklonimo, ali kad smo kod toga, da se sad ne femkam previše, voleo bih da najavim da sada u oktobru imamo 20. femkanje u Teatru Vuk. Odlično. Eto to, pozivam sve ljude i tebe naravno. Ma ne, kako ti kažeš u predstavu? Ja ću da kažem, gledala predstavu, smejala se non stop, čak su i u nekim momentima... Prosto bila je i Zorica Brunslik tada kada sam ja bila.
A u jednom trenutku ti si u njenoj ulozi u stvari, ako se ja ne... Pa, najbolja stvar ove predstave, ja sam toliko želeo u životu da dobijem tu dozvolu od reditelja i od čoveka koji je pisao tekst, u tačnim, naravno, dogovorenim momentima, gde mi određenu aktuelnost, koja naravno ne prelazi granicu, možemo da prokomentarišemo. Zašto se predstava na neki način i bavi tim aktuelnostima koje živimo. I suština jeste to femkanje koje krene kao neki komentar i blaga osuda i preispitivanje onoga što živimo, a na kraju zapravo shvatimo da bi femkanje bilo da to osuđujemo. Na kraju stvarno tako ljudi je. Izađu sa predstave sa tim osjećajem da sve oni sebi trebaju da opravdaju. Jeste. Jer u životu je jednostavno lagati druge. Mm-hmm. Imamo Instagrame, imamo sve društvene mreže, možemo se predstavimo kako hoćemo, ali problem je kad krenete da lažete sebe, onda zapravo u tom ograničavanju svoje slobode i istine. I susretanju pravog sebe, onda smo u problemu. Jako ali da velikom. Ljudi ne pomisle da će to biti čas na fakultetu iz filozofije. Ne. Sve je vrlo duhovito. Da, sve vreme je duhovito. Samo je tebi kao tebi, tu je naravno i Zoran Pajić. Zoran Pajić. Tako, i Jovana, Mina Softić, odnosno... Mina Softić i Jovana Milovanović, da. Koja je, ja moram da kažem, predivno uskočila u predstavu mm-hmm. i mnogo ljudi nekad meša kao joj, ovo Mina je. Da. Ali mi se znamo sa Jovanom jer smo radili seriju, zato nam je bilo lako jer nešto se tu tako oko datuma, to su bile pandemije, nije, i onda je ona lako uletela u njene cipele, što bi rekli. Ukratko samo, dakle, devojka upoznaje dečka sa sela preko Instagram profila. Preko određenih tih aplikacija, da. Četu i tako dalje, i dogovore se da se oni vide da on dođe kod nje u Beograd. Međutim, ona to saopštava svoje majci. Majka je gospodin pored mene, Dušan Kaličanin, koja je rođena Beograđanka. Nisam te zato u petu gimnaziju slala da bi ti to rekla. Pite i bele, dalje. Bremus. I tu nastaje, ne znam, kada se Zoran Pajić, odnosno čovjek sa sela pojavi. Znate kako se čovjek sa sela pojavi? Bez imalo... Oko domaćinski. Da, ni podoštavanja. To bih ja lično rekao da tako i treba. Tako i treba, molim lepo. Došao čovjek i sve. Sad se ne sjećam se samo da je imao vunene čarape. Pa normalno, kažu da je to dokazano, leti, zimi, pokreći cirkulaciju, sve. To, nema veze, sve. Tačno. I onda kad se ovaj susretne sa majkom, odnosno sa Dušanom Kaličanom, ono sam... Da ste ludilo. Ali mi je najzanimljivije, naravno, to sve. Majka negde i mora da ovaj kompenzuje, ako vidi posebnu ćerku srećnu. Ovaj najzanimljiviji moment je gde ti preispituješ tog eventualno budućeg zeta da on uči pradu. Da, se on ponaša kako treba. Tako je. Ovi kaže da je to basic. To su osnovne stvari za život. Jer ako ne znate razliku između Chanel i Louis Vuitton torbe, vi stvarno niste sposobni za život. Pradu nismo ni dotakli, to ćemo sutra. Do prade nismo ni stigli, to neću ni da govorim. Tačno. I ja volim kada, evo da ljudi ekskluzivno čuju jednu repliku, kada... Fema, majka, kaže, kada shvati da on ne zna taj basic, ona kaže, ne, ja ću sad napustiti čas. Ja neću napustiti čas, ja ću sad zemlju da nam. Ja odlazim. Ona ide, jer njoj je to strašno. Ali... To sam zaboravila. Da, ne, ja ću sad otići. Ne, ovaj čas je gotov, ja to stvarno ne mogu. To je kao ono sva učiteljica, kako ćemo mi sad raditi lektiru ako još ne znate da čitati. Pradu nismo ni takli. Nismo do nepa, pradu nismo, imamo tu mnogo i onda kreću. Da. Ali moram da kažem da sam srećen, da je, mi smo se kao i uvek plašili kad je krenula premijera koliko će se taj jezik koji je Isidora odabrala, dakle, tako taj duhoviti, šarmantni jezik ispriča jednu priču koja na kraju se poentira da sad sve ne otkrivamo. I ja lično, kad su me, kao pozdrav, sam pitao, dobro, a zašto bih ja igrao Femu? Mislim, nije problem, ja to igram, ali kao, bitno mi je da znam. I toliko sam posle prve probe bio srećan, zato što je i cela ta priča o roditeljstvu, koje danas više nemamo tu podelu, ovo je otac, ovo je majka, zato ta jedna samohrana majka koja ima, ja jesam u toj produkciji žene, ali zapravo jedna samohrana majka jeste je otac svom majka, detetu da. I mora da radi sve i koliko nekada iz velike ljubavi
ne podržavamo ljude do kojih nam je stalo, a to nije loša prosto namera. Ja odbijam da poverujem da bilo koja majka može da ne voli svoje dete. Da. Tako da je zanimljivo i volao bih da uvijek u životu radim takve stvari koje kroz duhoviti. Jeste, jer kao i svaka komedija, predstava komedija, ima površinski, je jako duhovita, super se provedeš, a onda kad izađeš s pozorišta pa nekako malo dođeš kući pa kreneš da spavaš pa se... Onako uđeš dublje u sve to i shvatiš da ima mnogo, mnogo duboke neke poruke i da se svi pronalazimo u tome. Nego da se ne bi mnogo femkali. Tako da li si ti spreman za jedan izazov? Jesam, nešto sam čuo. Ti kažem, spremala sam ti dva izazova, jedan, ovaj drugi je nemaš pojma šta. Ali pošto si sad u toj ulozi žene feme, da vidim samo da li ti znaš u kuhinji da se ponašaš kao žena. Ali samo da se ponašaš 5 minuta, ništa drugo. Znači da uđeš u ulogu nekoga ko pravi palačinke. Si nekada pravio palačinke? Imao sam jedan pokušaj. Pokušaj? Ja, ljudi. Dobro. Ajde, ajde. Kako ti možeš u predstavu? Malih ekrana. Da, ovo je Ivan. Ivan te obožava, on je iz Paraćina. Ja te smijem ovako. Tako ćeš da ga pozdraviš. Sprema nam piletinu, to je u redu. Ivane, može pomozi čovječe. Čekaj, on ne može da pomogne, on će biti sudija. Tako je. Dušan Kaličani nikada nije pravio palačinke, što će reći da nikada nije ni radio ovo što mi treba da uradimo. Ja sam se s Ivanom dogovorila da probamo da okrenemo jednu palačinku, to jest ti jednu, ja jednu. Dobro. Ništa ne nameštamo. Imaš prostora dovoljno. Imam dovoljno. Da uništiš sve. I dovoljno. Vikend na K1. Dobro. Ostanite. Tako je. Jer vikend se neće sam upropastiti. Moj kolega je imao isto jedan eksperiment. Ovo će biti još veće. Čekaj, samo mi kaži. Dobro, pretpostavljam da voliš palačinke. Bože. Znaš, ja sam malo više... Ja ljudi toliko jedem. Znači, ja sve ovo znam, ovi... treninzi, režimi. I ja to ispuštujem, prosjek mi je 3 do 4 sata i već u tom 5. satu imam paniku, u 6. je ćao, to su... Ali ne spremam, nego ja to sve moram da kupim. Ali ti si visok, pa mora to da ode na predstavu, pa se na predstavi... Ja se mrša na predstavi. Mnogo se, da. Troši se, kažu, u ove kalorije, zato ja posle predstave dosta toga... Ma nadoknadiš. I sad si došao sa probe, znači mora da se nadoknadi. Pa ništa. Vidiš da te pravdam nekako. Ali kako, da li ću prvo ja ili prvo do... Evo, sad će Ivan da nam pokaže. Ivane, kako da najbolje u stvari stavimo prvo palačinku, može i to da nauči. Da malo sačekamo da se tigan ugre. Aha, znači sačekamo. A kako, znači, to znam, uvek kao aha. Razumeš, mora da se zagre, u stvari ulje mora da se zagre. Prvo ovako kao, to je... I Ivane, ajde da mu otkrijemo i to, ne treba da sipaš mnogo ulja, nego zapravo samo mazalicom. Razumeš, razmažeš i to ti je sasvim dovoljno. Ja sad kao... Dobro. Kao vrsna kubarica. Evo, ja ću ponoviti, kao pravi, užu samo... Izvoli, razmaži. Evo ga, malo... E, ali to se ne računa, to je znači njegova, ona prva. To je prva, dobro, postoću. Zatim... Kada to? Kada to uradimo... Ovo je sad taj deo. Znači, u koreografiji to bi bilo ovako. Mac, mac, tak, tak. Možete kao iza TikTok. Mac, mac, tak, tak, idemo dalje. Za sada vežbajte to. Tako je, mac, tak, tak, tak. Ajmo dalje, Ivane, šta sada? Sada... Pa to možemo, da probamo. Možemo, da hoćete vi ili... Evo ja ću da probam, da. Tako je, domaćica. Eto, to je ta uloga. To je ta uloga, nema ništa dok... Kad ti kažu šta radiš na K1, vodim program, znaš. Znaš, a onda dođeš u kuhinju i sve upravo postojiš. Pa ne, pa ti moraš da znaš i da praviš nešto. Ja, polako, ženo. Šta je? Šta će biti sad? Šta će biti? Ja se plašim, nije meni problem da se ona okreće. Ja imam onaj stres šta ako je zalepljena, da ne može ni da krene. Pa pazi, bit će sigurno gledana emisija. To ti je jedino što je dobro na televiziji. Ali ja moram da kažem, ja... Stvarno volim sve da nemam taj otklon. Ja se stvarno dosta trudim kroz prošlost, kroz godine, da savladam kuhinske te neke delove. Ja nisam još uspio jaje da izlomim kako te. Ne, ja probam. Stvarno sve radim kako... Ma nema šans. Imamo neko jaje da vidim. Ne, nemojte. Dobro, okej, nećemo ti. Nećemo ti, ali ovo, Ivane, treba da se pojavi. Ivane, možda si ga... Treba da se popolje, ali... Treba da se... Malo još treba. Razlije, ali sad je već... Dobro, dobro. Još da se... Sačekat ćemo mišno. Pa dobro, ništa, ona nije... Vidjet ćemo kako će, evo, ja sam već...
Dragi gledalci, molim vas, ostanite da vidite ovo do kraja. Dušan kaže da nikada nije u životu pravio palačinke, ja mu ne verujem, samo da vam kažem. A Ivan je tu da kaže ko će bolje da obrane. Da ti kažem, ja jesam pravila palačinke. Najgore sad kad mi je uspio, ono... Da, to ti kažem, da, to ti je ona početnička sreća, znaš, sad će da ga, znaš, mada, kad budeš kod kuće nekada pravio palačinke, nekada pravio palačinke, nemoj odmah da kreniš sa, znaš, nego uzmi, pa je samo onako. Ma to mi je, to imam osjećaj da mi se sve zalepilo, da ja to, ja stvarno pratim te neke obične recepte, naprimjer ja hoću da skuvam jaje, ali ja to ili nije kuvano, ili je kuvano previše, mislim nije, nikada nije onako kao, pa neće me, ne. A ko kuva kod tebe? Pa kod mene žena. Naravno. Mislim, zato što ona stvarno sve što pipne, to je, dobro. Mislim to je ono, bilo je uvek mamina kuhinja, to su ono razmaženi, sinovi, a sad je... Evo, mogu sa ovim da probam? Može. Da li je dobro? Vidiš. Znači, malo ovom lopaticom zg, zg, zg. To, sad idemo zg, zg, zg. Sad probamo da li je, ali nije, ljudi. Nije, još se nije. Da nisi dovoljno stavila, Natalija, rekao je profesionalac više, je li tako, Ivane? Treba više testa sipati. Ne, daj da malo ja ovo pojačam, samo da vidim. Na osmicu je. Tačno, može i na devetku, je tako? Ne može. Nema, to je maks. Evo ga. Evo, idemo. A ovo je neka sabotaža. Ovo je trebalo da bude tvoja, je li tako? Ali ovo je moja. Da li si čuo da će palačinke biti u karamel sosu? Sad bez zezanja, stvarno. Ne, a kako to? Pa, karamel sos, od čega se pravi? Otopimo puter, dodajemo žut šećer, konjak, slatka pavlaka i na kraju toping od karamele. Znači tim redom. Da. Otopimo puter, žuti šećer, konjak, slatka pavlaka i dodajemo na kraju topping od karamele i šukaša. Znači ovo samo... Već sam zaboravila. Eto to ko lud. Radi konzumiranja palačinki. Nikako ne konzumiramo alkohol kao alkohol. Dobro. Za ukus. E, sad ću ja da probam. Samo da probam. A tako nećeš ono fuf? Pa hoću fuf, ne samo da probam. E, to ću pomoći i tebi. Čekaj, čekaj. Ovde, da bude lepo. Ili hoćete ovde? Ajde sad, tri, spremi se. Da. Jesi spremio? Da. Evo. Tri. A! Opa! A? Vidi. Reci, a? E, ali dobre. Si vidio ti ovo, Ivane? Jesam. E, dobro. Ne, više pravimo dramu. Izvoli. Treba sada ja novu ili ovu? Novu, naravno. Pa možeš i tu da prevrneš. Hoćeš tu, Ivane, je li okej da prevrneš tu? Ne, novu. Ma, novu. Ajde, novu. Ovo je, molim vas, Natalija napravila... palačinku. Okej, stavi ovdje. Znaš... Natalija, zeleni tanjer. Može tako, Ivane? Može. Dobro, šta sam? Evo je. Ovo je domaćica. Nemoj, gleda mi majka. Sad malo ponovno. Čekajte sada, znači malo... Gde se, kako? Znači malo sk... Sk, sk, sk. Daj, malo, dosta. Nije ni sipao, ja već pičem dosta. Malo, dosta nije. Znači malo radite ovaj sk, sk. To smo naučili. Dobro. Da ne bude da neću. I sada, evo, stavimo, evo, taka, taka, i sad je ovo. Još se nije zagreo. A još, znači uvijek. Kako? Aha, pa da, mora malo da stoji tu. Brojite 10 sekundi, za to vreme Ivan radi hrskavu piletinu u... U sosu pomoranđe. A ti bi baš sad to radio više nego ovo. Pa ako ja to zamišljam, baciš piletinu, taj sos je gotovo, ono to on vidiš kao pa se... Od prilike. E, smijem sad, evo ga. Sad može. Gori more, tope se planine. Da, samo ti radi. Evo ga, znači ja sam dosta uzeo, tako? Previše, predebela će ti biti. Pa ja volim dozvuk. Odsipni malo. To. Da me sabotira? Ne. Tako, još manje? Ne, dovoljno. Ja te nikada ne sabotiram. Ja, ljudi ću izvuti. Ajde bre, pomešao si ruke, samo da ti kažem. Idim da mi nešto nije. Čekaj. Pomešao si ruke, ajde sad, opa, idemo i sad ga samo tamo lamo, opa. To. Omlet, čekaj. Uuu, lepo sam ja to. Omlet? Čekaj. Evo ga, dobro sam sipao puno ovih. Pa da, ali... Dobro te poslušam, vidiš da ti nisam verovao, ali dobro. I sad ona, evo, ona se sada, što bi se rekalo... Femka. Ona se sada femka. Ona se femka. I palačinka može da ima femkanje jedno. Može, i to je mnogo slatko. Ivana, ja sam mnogo stavio, što da... Malo okrećete tiganj. Samo malo. Kako da okrećete? Evo sad, ti kažem. Evo ovako, malo samo probaš sa strane. Pomozimo Ivane da se odlepi. Zalepi se, gotovo. Evo, neću gledati, pomozimo da se malo odlepi. Ne mora ona da bude ne znam kako. Kako on to profi? Ovo su kao one što jedeš ono kad šeteš na moru pa ti najsled. Znaš one što...
A on, mi prolazimo, je li tako? A on pravi palačinke. Jeste. Ti kažeš, dajte jednu da ja okrenem. Da ne diram ništa još koji sekund. Ne. Još se nije zapekao. E to je to kad si nestrpljiv koji je, ja bi sad to sveći. Ama čoveče, kreni. Tak. Znaš koliko još gostiju imam? E, ajmo, mi dosta je. Mi ovo radimo. Sabotirat ćete. Nije, nije, tako žena žuri, ne moramo žuri, mi to nema. Pojesti. Evo ga, gledajte sad. Ajde. Jel jesam? Jesi, bravo. Gledajte. Neću više ti pomoći. Nemojte ovo raditi kod kuće. Kilometar ili dva, jel? Jel dobro? Dobro je. Ajde. Čekaj! Ne moraš, ne pa moraš! Pa čekaj se! Pa šta ti je sada? Pa preklopila mi... Pa nećeš otvrni. Nikada tako. Dobro si krenuo, dobro si krenuo. Pazi vruće jao, ruke. Ne, jao. Dobro je bilo, znaš šta, na pola mi je stala. Reći ću vam šta je problem. Ne, ne moraš evo, ništa, ništa da kao... Ne treba iz, o, da se i vidi žete, dobro. Nego samo ruka. Sa, pa ja sam isto tako. Iz globa. Iz globa, kaže. I ko je pobedio u ovome? Pa ja, evo čekaj pa da stavimo moju. Pa morat ću da bude na strani omiljenog glumca, a to je Dušana. Dušanova palačinka je u plavo. A, neće, ja... zalepila se. Dobro je, rekao da sam ja pobedio, nema veze, hvala ti. Imamo još jedan izazov, dođi ovde, molim te, pored mene. Ovaj, da dokažemo da se nismo femkali. Femkamo se samo u predstavi u kojoj Dušan Kaličanin stvarno igra maestralno. Mi se sad samo malo šalimo, ali u suštini sa njim definitivno je uvek zabavno i uvek je profi. I sada, mi smo nedavno otvorili novu aplikaciju k1info.rs, odnosno novi portal. Aplikaciju imamo i besplatna je. Uzmiš telefon i preko Google Play ili Apple Store, kako već, ti skineš aplikaciju, evo sad vidiš neke dobre naslove ili ne vidiš, s obzirom da ja slabije vidim ovde. I sad tu, u lifestyle-u, u toj rubrici, aha, stoji savet kako da se pakuju farmerke. I pošto ti stalno nosiš stalno farmerke, nosim, tačno, ja sam želala da ti i ja probamo da ih spakujemo onako da gledamo i da vidimo kako se to dobro pakuje. Jel može? Ništa može. Strašno, ovde ne možemo da pogrešimo, ništa. One jesu spakovane na jedan tradicionalan način. Tako i ja isto pakujem. Pa, to bi se reklo na pola-pola. Da, a mi ćemo sada probamo da gledamo i, kažem još jednom, instalirajte k1info.rs aplikaciju i tamo ćete pronaći mnogo ovako lepih saveta. Mi ćemo sada probamo, pazi, tamo u tom videu ima više saveta kako recimo da spakujete u svoj garderober farmerke. Možete nam pustiti video da mi pogledamo pa da malo copy-pastujemo, što bi rekli. Dobre, ajde sad. Stigli su, da smemo da vežbamo. Ne, ne, pa vežbamo i radimo. Hajde. Dobro, znači sad, e pa Dušane. Pa nije odmah, ja vidiš kako... To, dobro. Dobra, i malo da, bolje. Da, idemo još jedna, to je to. Čekajte, samo pozirajte, molim vas. Ajmo, znači, staviti ovako. 2-1, znači odlučujuće. Ovo je odlučujuće. Tararara. Aha, dobro. Čekaj, čekaj.
Ova žena nije normalna kojom brzinom radi. Ja moram isto da skinem aplikaciju. Šta je sad opet otvorila? Ne mogu, ne mogu. Znači, brzo ide, brzo. Znaš, a zato otvoriš aplikaciju i onda pauza. Ali tvoje je ispalo stvarno kao... Nije da ti sad stvarno... Dobro. Tvoje, pa nije moje ne izgleda kako kao kod nje, kod tvoje izgleda tako kao, moje nešto... Čekaj, šta ti kaže, jel ti inače pakuješ ova, evo, pokaži kako ti pakuješ svoje farmerke. Ja pakujem farmerke, ne znam, ona viš da nam je sklopila nešto dok dođem do njih. Ja pakujem farmerke, evo, ovako. Dobro, tako? Ili na tri, ovako, evo ga. E, to mi je super. Znaš ko je na telefonskoj liniji? Znaš? Ne. Torbica. Državni posao. Halo? Niste se videli od nove godine. Niste se videli? Stvarno? Evo, sad ću. Evo, pozdrav.